Odlučila da vam snimam video za koji sam vas pitala da li ga želite i ispostavilo se da ga želite. Jer naravno, kako da vi ne želite video o Valeriji? Vi uvek želite video o Valeriji i ja sam odlučila da vam pružim video o Valeriji. Za one koji ne zna ko je Valerija, mada sumnjam da takvi postoje, pogledajte video jedan i drugi koje ću vam ostaviti dole u opisu ovog videa, tačnije ostavit ću vam link, tačnije linkove od ova dva videa, tajne uklete sobe ili ti, kako se zapravo video? Uklete sobe u studentskom domu, a da, drugi je bio tajne uklete sobe. Tako da, danas ću vam snimati o svom duhu, ali ovo neće biti story time kao što sam do sada snimala story time-ove. Ovo će biti video gdje ću ja imitirati svog duha. Nadam se da se moja Valerija neće naljutiti, najiskrenije. Iskreno se nadam, zato što, ne znam, ovo je malo čudno. Valerija jeste, dakle, ta paranormalna pojava koju sam ja upoznala ili ti doživjela dok sam živjela u studentskom domu ili uopšte dok sam živjela u Dižonu, tačnije. A sad hajde da krenemo na video da vam objasnim kako sam ga to zamislila. Ja ću definitivno malo iskarikirati jer ja nisam duh i jako mi je teško da se pravim da sam duh, tako da ću glumiti i sebe i nju u ovom videu i jedno čekam da vam pokažem kako je to moj doživljaj Valerije i kako ja zamišljam da bi ona bila kada bi bila osoba. Sad sreće pa nije osoba ili ne, ne znam. Ne znam šta je gore, to što je duh ili to kada bi bila osoba. Ne znam. Nisam sigurna. Da, to bi bilo malo čudno kao da živi sa mnom Valerija. Ne, ništa. Valerija, ovom prilikom te molim da se ne naljutiš. Ovo je šaljiv video i ja te puno volim. Hajde da počnemo. Prva stvar koju Valerija radi, i svi znate za tu stvar, jeste da mi Valerija krade stvari. Krade mi apsolutno sve ženske stvari, četke za kosu, šminku, šampone itd. Pa hajde da vidimo kako ja to doživljavam nju. Kako ja to zamišljam da ona meni krade stvari dok ja na primjer spavam. Nema 3 minuta da sam ih ovdje stavila. Jao, Valerija! Ovo mi je bukvalno 15. četka ovog mjeseca i ne planiram da više kupujem četke. Pa mislim, za džeparac potrošen na četke, imali to igde osim kod mene, mislim, stvarno. E, četkice, moje četkice, sad ću to ostaviti ovdje i ne, neću zaboraviti gdje si. Jo, mogla bih da dremnem malo pola sata. Jo, spavala sam malo duže od pola sata, možda sam spavala sat vremena, tako nešto. Zar ja nisam ostavila četku ovdje pred sebe? Gdje je četka? Valerija, lopova je jedan. Danas sam kupila svoj omiljeni parfem. Mama, kupila sam danas svoj omiljeni parfem napokon. Stvarno? Ajde, donesi mi da ga pomiriš. Evo, donosim. Gdje je sad? Nema ga nigde. Čovječe, ostavila sam ga na stolu, šta je ovo? Ja ne verujem, ja ne verujem se ovo dešava, ja stvarno... Kako sad moram i da objasnim gdje je parfem? Sljedeća stvar koju Valerija radi, ja je zaista mrzim, jeste promaja. Nije čak ni promaja, već onaj hladan vetrić koji meni zuvio, jel te puno.
ulicu. Evo, pa ja ću sada pokazati kako zamišljam Valeriju da pravi promaju dok ja radim nešto potpuno levo i pokušam da živim svoj život normalno. Promaja konstantno u ovom stanu, čemu se radi, svi prozori su zatvoreni. Sljedeća stvar koju Valerija radi, a mene dovodi do ludila, jeste česma koja večito kaplje. Ja, brate, šta opet kaplje ova slavina? Da li je realno da moram 20 puta na dan da je zatvaram? Dosta! Zatim sljedeća stvar koju Valerija radi je koja mene jako, jako nervira. Gdje su rupe u vremenu? Ja ponekad imam utisak da meni Valerija mijenja sat na telefonu ili radi više nešto levo. Ne znam kako ona to radi. Ali hajde pogledam kako se to meni čini i kako ja to mogu da uradim pošto ne mogu drugačije jer nisam duh, ali hajde vidimo. Jao, koliko je sat, ili imam vremena da se istuširam i našminkam pre nego što se nađem sa Jelenom? Tek je 6, imam ja vremena do 8, taman da mogu da se istuširam, ono, da jedem, pročitam malo knjigu, ma ja sam sve na vreme, sve stižem. Kako je danas bio naporan dan, ja sam čekala da dođem kući i jedna čekam, sedim sa Jelenom. Pokonala sam se smorila. Zašto samo pričam sama s tobom šta je meni kao, šta sam poludila nešto u posljednje vrijeme? I onaj moj mi nije zvao od, ne znam, pokonala od preključe, a trebala da me zove, nemam pojma više, ne mogu više da radim, ne znam, smara mi se to, samo mi smara i ne treba da imam dečka kad sam ovako nesposobna, najiskrenije. Tako da, dobro, barem stižem da se istuširam i to. I da se vidim s Jelenom, volim je ovog uvolna večera, ću se provesti. Predložit ću da idemo u neki klub ili nešto. Šta? 8 je sati? Halo, pa ka... Jelena, ja ne stižem da izađem, zato što mislim, mogu ja sad kao da krenem se spremam, ali nema šanse da stignem. Ne znam, proletelo mi je vrijeme, u stvari, mislim da je bila ba... Ma ne, u stvari, ne mogu ti objašnjati, mnogo je komplikovano, ne bih to nikada razumela. Ajde, vidimo se neki drugi put, ćao. Nemoj se ljutiš. A kako to izgleda kada Valerija naprasno odluči da ugasi svetla kada ja pričam o njoj? Mislila sam ja svašta, ali ne, ne, pa ne vredi to. Kako bre da mi pročisti kuću, koma, ne, ona neće bre da se oceli, da ima šanse. Bre, 5 četki mi je ukrao posljednjih bre 2 nedelje, ne više para kupujem četke, samo ne mogu. Nemam ja za te, da investiram u četke. Sav džeparec, ti normal. Ne, mene stvarno nervira više, nemam pojma što da... A, ko je ugasio svetlo? Valerija bre, kučko jedna. I za kraj, kada ja spavam, šta Valerija radi? Valerija šapuće. I govori razne neke stvari i ja onda te stvari sanjam i budu jako čudne, pošto Valerija ponekad zna budućnost, ona predvidi moj sljedeći dan ili sljedeću godinu ili sljedeći veliki događaj. Tako da hajde da vidimo kako ona to šapuće na moj uvod dok ja spavam. Jo, kako sam samo umorna. Da namestim krevet, ja čekam da spavam. Dobre, samo neki košmare sanjam, šta je ovo više? Ja ne pamtim kad sam posljednji put normalno spavala cijelu noć. I to bi bilo sve za ovaj video, nadam se da vam se svidio, ako jeste obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal. I ti Valerija također, ako ti se ovaj video svidio, komentariši ga i subscribe se na moj kanal. I lupi taj like, zato što ti voliš kad ja snimam o tebi, ja to znam.
ja to znam, jer ti si sad popularna i uživaš u svemu ovome. Ako želite još video na ovu temu, ako želite još story time, u stvari, zašto je ovo što ovo govorim? Ja znam da vi uvek želite još story time-ova o Valeri, tako da vas to neću ni pitati. I vi ćete to pitati sve jedno, hajde snima još o Valeri, molim ti još o Valeri, ko hoće snima o Valeri, neka lupi like. Znam je sve ovo napamet, znam je sve ovaj komentar već napamet, tako da, nemojte pisati ništa, žalite se, ne pišite što god želite, ja vas puno volim i ljubim i vidimo se kroz sledeći video, ćao!